čestitke momcima stvarno na dobroj predstavi, na angažovanosti, na dobroj igri. Lepe maksijama, što kažete, ne bi ništa tu dodao previše, ispunili su sve što smo tražili, znali smo da igramo sa ekipom koja možda bude jako nezgodna u tranziciji, prekide da nas ugrozi, međutim sve smo to isprovocirali onako kako treba, sem jedne prekide koju su imali u prvom poluvremenu glavom, posle centar šuta, mislim da sve ostalo bilo pod našom kontrolom i da smo i kroz igru i kroz ove lepe akcije golove potpuno zaslužili pobedu.